Sad ćemo da se najavimo. Da. Reći ćemo zajedno čao. Ćao. Ćao. Kako kažeš? Ja sam Miloš Vidović. Dobrodošli na Kuću kanal. Imamo mode video. Ja kitimo jelku. Ukrase. I? I... I sad se zbunio. Dobrodošli u Vlogmas broj 9. Danas, kao što sam najavila, Miloš i ja... Snimamo, kitimo jelku, jelka je iza nas. Već sam je spremila da ne bih trošila vreme na to. Mislim da je zanimljiviji ovaj deo ovde, je li tako? Da. A hoćeš pre svega reći šta si ti Gagi? Prase. Prase i šta još? Pile. I pile i šta još? Maza. I maza i šta još? I mazuljka. Gledaj u kameru. I šta još? Sreća. I sreća moja. I šta još? I ljubav. I ljubav. I šta još? Mjau. Mjau. Dobro. Koje boje ćemo da stavljamo ukrase? Pa crvene. I? Belo. Nije belo. Koja je ovo boja? Srebrna. Srebrna. Ukrasi su nam isti kao i prošle godine. Jedino što smo dokupili su ovi lanci kao od kuglica. Evo, Toto nam sad diše na vrata. Nećemo ga pustiti, jel da? Aha. Otvarit će nam, jel? Aha, aha. Jel voliš Toto? Pa ne volim. Ne voliš? Mi smo se već malo okitili ovim čudima. Miloš je uzeo crveno. Miloš, koja je tvoja omiljena boja? Crvena. Crvena je Miloševa omiljena boja. Ja sam uzela srebrnu. Kao što je Miloš rekao, imamo crvene i srebrne ukrase, isto kao i prošle godine. Ne znam, meni je ta kombinacija lijepa, a nije mi bilo sad nešto nužno da kupujem nove ukrase, tako da smo, kažem, kupili samo ovo, a vidjet ćemo možda sljedeće godine da kupimo još nešto. Za vrh imamo, kao i prošle godine, zvezda. Zvezdu, je li lijepa zvezda? Da. Jel ti voliš zvezde? Naravno. Aha, pa dobro. Ovdje ima i ovih ovako čuda, ali pre ću ovo koristiti za pozadinu nekog videa nego što ćemo to staviti na jelku. Osim toga, ovdje smo sačuvali još neke ukrase i drugih boja. Ima ovdje, na primjer, jedan zlatan i to, ali mislim da to nećemo stavljati. Ono što je također lepo srebrno jeste... Šta je ovo? Deda Mraz. I šta još? Čiz. Čizma, pa da. To je isto lepo, vidjet ćemo da li ćemo to staviti. Uglavnom, mislim da mi možemo da počnemo, jel da? Može. Može? Može. Šta ćemo prvo da stavimo? Pa crveno. Prvo ovo? Ovo. Ćemo prvo ovo da stavimo? Može. E, sad ćemo da se bacimo na posao. Ja ću staviti i ukrase. Ajde, stavi. Ba, boje je srebrne. Srebrne boje, ajde, stavi. Gde ćeš da ga staviš tu? Tu. Tu, ajde. Polako samo. Miloše, a zašto mi kitimo jelku? Zato što je Nova godina i Božića. Stva, i slava. I slava je u januaru, jel da? Da. Mm-hmm. A šta mi radimo za Novu godinu? Ne znam. Pa kako ne znaš? Nismo ništa isplanirali, a? Nismo. A jel znaš ti da pevaš neku božićnu pesmicu? Da. Koju? Božić. Ajde, pevaj. Božić, Božić, blagi dan, mm-hmm. Blagog ti starođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom opasja. Tako je. Još? Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristosti, sveta djeva na njim ti. Dobro. Slama lepo miriše, Bogu majka uzdiše, u tam sveta zasija. Pećina se zagrija, anđeli se spustiše, pastirima javiše, da srte se sinoćas, rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa klikuše si u glas, nek se slavi Hristos. Nek mi svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Bage i mi srpčići, ko se brni svončići, Bogu majku hvalimo, Hrista Boga slavimo. Svaka čast, 25. Kako stegneš ruku, a ovako?
Dž, ajde. Dž. Super. Ja sam velika maza. Ma ti si najveća maza na cijelom svijetu. Ajde, sad mahni Isidori, pošalji joj poljubac. I mahni. I kaži joj nešto. Ćao. Kaži ćao Isidora. Ćao Isidora. Ajde, uzmi kiti malo. Ajde, uzmi neki. Ovaj... Ukras pa okiti. Ajde, slobodno uzmi. Neka bude od crvena. Ajde, uzmi, okači negdje, slobodno. Razumem te ga, druže poručniče. Druže poručniče. Eno ga. Jao, što je to lijepo! Hoćeš ti biti u videu sa Gagom? Aha. Hoćeš gledati onda na laptopu? Hoću. A kaži koje crtače ti voliš da gledaš? Beli očnače. I šta još? A Sunđer Bob? Pa Sunđer Boba ja volim. I šta još? Pingvini. Pingvini sa Madagaskara, kako se oni zovu? Kovalski, Riko, Vojnik, Major. Mm-hmm. A koliko ti Miloš imaš godina? 20. 20 godina. Jesi sad napunio ovaj, pre dve nedelje? Da. Pa da, jel ti bio rođendan? Da. Pa da. Pa to je super, jel da? Da. Ti voliš kad je tebi rođen? Da. Izvinite što sam ja okrenuta, ali pošto gospodin mora da priča, ja moram da kitim. Ajde, uzimaj kiti, čoveče, nema, mora da se radi. Ajde. Pa mora da se radi. Mora da se radi. Tako, čoveče. Ponovo. Možeš? Može. Pa svaka čast, uspeo si. Ajde još. Evo, danima već govoriš kako ćeš da kitiš jelku, a sad puštaš mene da sve radim, a? Pa kako je to ponašanje? Pa ne znam kada. Ne znaš? Pa ne znam kada. Jesi ti dobar? Op. A? Pa pazi. Pazi? Jesi ti dobar? Da. Jel slušaš svoju glavu? Da. Uh-huh. A kaži ljudima koga voliš najviše na svijetu. Pa si dobro i tajno. Molim? Da. A mene? Ja mene iskreno te volim. Koga? Da. Koliko? Puno. Koliko? Puno da ne pa. Tako je. A ja najviše volim tebe, jel' tako? A? Da. Eto, sad je zabeleženo na kameri da najviše voli Tanju i Isidoru. Tanja i Isidora su inače moje drugarice s kojima sam živjela dok sam studirala i Miloš njih obožava. A koga više voliš, Gagu ili Isidoru? Pa Isidoru. Molim? Pa Isidoru. Nećemo se više češkati. Eto. Šta da, nećemo. Nećemo. Mm-mm. Neću te više nikad češkati. E, hoću. E, neću. Gaga, šalim se. Šta se šališ? Pa moramo da se češka. A koga najviše voliš? Pa, Gagu. Pa tako sam i mislila. Baci te. Jesi srećan? Da. Kako ide pesmica kad si srećan? Upitana dlano dlan. Kad si srećan upitana dlano dlan. Kad si srećan i kad žališ upitali se tutu. Kad si srećan upitana dlano dlan. Kad si srećan prstima pusketaj ti. Kad si srećan prstima pusketaj ti. Kad si srećan i kad žališ upitali se tutu. Kad si srećan prstima poskekaj ti. Da si srećan kolena potapšaj ti. Ko se tako smeje? Ja. I Deda Mraz? Kad se Deda Mraz tako da smeje? O. I šta kaže? Srećan Božić. Tako je. Izvoli. Si srećan? Mhm. Si jako srećan. Da.
Ovo je lukusa. Evo ti zvonce, pa zvoni malo. Ajde, ajde, ajde. Zvoni, zvoni, zvončiće. Plaže ti se uz majicu. A, da. Da, da ti se sviđa. Češ tako sad ostaviti? Smokiti ili Miloša? A? Mhm. Ok, da ja sad ovo ne bih previše dužila, dodaću još ove mašnice na jelku i eventualno mislim da treba da dokupimo još ovih ovako, kako god ovo da se zove, ovih lančića. Mislim da će onda to bolje izgledati, ali kažem, mi više kitimo jelku zbog Miloša, zato što on to voli. I to je to. Pokazat ću vam na kraju videa kako na kraju jelka izgleda, tako da ćete to moći da vidite. A Miloše, hajde sad ti odjavi video. Lajkujte moj video. Pretplatite se na moj kanal. Platite na moj kanal. I vidimo se sutra. U isto vreme i na istom mestu. Ćao! Ćao!